Počastvovan sam što ovde vidim nekoliko profesora koji su smeli da izađu u javnost i da ne podilaze javnosti, da se ne ulizuju, da dodvoravaju nikome, što je izraz najviše građanske hrabrosti i hvala im na tome. Ja sam želeo da prisustvujem današnjem sastanku da bih vas zamolio da obavite svoju građansku dužnost u budućnosti po pitanju projekta Jadar, što znači ne da budete na strani tog projekta, niti da budete protiv tog projekta a priori, već da se ponašate u skladu sa svojim savešću, u skladu sa svojim znanjem i obrazovanjem. Jedino što od vas tražimo to je da se uključite u projekat, da kažete svoje mišljenje, da date svoje stavove. Ako je vaš zaključak da će to da bude štetno za nas, na bilo koji način, pre svega što se tiče zdravlja ljudi, pod brojem dva što se tiče zaštite životne sredine, pod tri, ako nismo u stanju da obezbedimo finansijski dobitak za našu zemlju, pa što bismo ulazili u projekat? Ali ono što od vas tražimo to je da ne bude, da se niko ne sakriva, nego da ljudi izađu i kažu šta misle, šta je ono što znaju i da to potkrepe činjenicama. To je pitanje građanske hrabrosti, ali to je pitanje obaveze koju svako od nas ima prema državi. Bez vaše saglasnosti, bez ozbiljnije saglasnosti naučne zajednice, ne pada nam na pamet da u projekat u toj krajnjoj instanci uopšte ulazimo. Ali mi stvari moramo da rešavamo razgovorom, znanjem i činjenicama i ničim drugim.